Pod sloganom Šta detetu treba da raste do neba, ove godine od 3. do 9. oktobra obeležava se Dečija nedelja. Manifestacija koja za cilj ima ukazivanje na dečija prava kao i na odgovornost celokupne društvene zajednice za zdrav i srećan razvoj deteta. Tim povodom mališane u objektu Maslačak predškolske ustanove Pčelica Sremska Mitrovica posetila je gradonačelnica Svetlana Milovanović. Dečija nedelja za naše mališane, najradosnija nedelja, pošto toku te nedelje imaju puno aktivnosti po njihovom izboru. A mi smo danas došli u predškolsku ustanovu da čujemo šta je to šta mi možemo da učinimo za njih kako bi oni brže i bolje porasli. Danas ćemo ovde u predškolskoj ustanovi Pčelica dodeliti neke simbolične poklone za naše najmlađe, da im čestitamo Dečiju nedelju, ali i da čujemo šta je to šta mi još možemo da uradimo za njih. Milovanović je podsjetila i na projekte koji su realizovani kako bi se poboljšali uslovi u školama i vrtićima koje naši najmlađi sugrađani pohađaju. Što se tiče predškolskih ustanova, samo da podsjetim da je jedan vrtić izgrađen u Lađarku. Nastavljamo sa tom tendencijom i dalje. Ovaj vrtić u kojem se sada nalazimo u 20. naselju Stari most treba da se rekonstruiše. Projekat je urađen, tako da u narednom periodu očekujemo i da ćemo početi sa samom rekonstrukcijom vrtića. Kao što je već i prethodno bilo najavljeno, gradit ćemo i vrtić u naselju Mala Bosna, ali nam je takođe i u fokusu vrtić u Mačvanskoj Mitrovici, koji zahteva ne rekonstrukciju, nego potpunu izgradnju. Zahvalnost na poseti i prigodnim poklonima izrazila je direktorka predškolske ustanove Pčelica Biljana Cvjetić. Ona je naglasila da je saradnja sa lokalnom samoupravom grada odlična i da im uvek izlaze u susret. Gradonačelnica svake godine, odnosno tokom cijele godine, ali da kažemo negde onako simbolično tokom Dečije nedelje, dođu u posetu nekom od naših vrtića, a takođe mi odlazimo u posetu kod gradonačelnice i kod naše uprave, da tako kažem, uprave koja je nadležna za predškolstvo. U vrtiću Maslačak smešteno je 18 vaspitnih grupa i upisano je negde oko 450 dece koje borave ovde u vrtiću Maslačak. Mi svake godine obeležavamo Dečiju nedelju. Ove godine slogan za Dečiju nedelju jeste šta detetu treba da raste do neba. U svim našim vrtićima se organizuju i realizuju raznolike aktivnosti. Ono što bih izdvojila ove godine jeste maskembal pod maskama, ali u vidu nekog sportskog dana gde su deca, tako reći, živela ulogu u koju su se oni maskirali. Prva nedelja oktobra uvek je dobra prilika da se skrene pažnja javnosti na potrebe i prava deteta, kao i da se ukaže na odgovornost koje društvene zajednice imaju prema deci. Kolektiv Gradske M televizije čestita svoj deci Dečiju nedelju.